raspisani lokalni izbori za 24. april. Svi vodoprivredni objekti u Vršcu u funkcionalnom stanju. Počelo orezivanje vršačkih vinograda. Fudbalski klub Borac Sakule osvajač Južnobanatskog kupa. U utorak oblačno sa kišom, u Vršcu do 13 stepeni. Poštovani gledalci, vi pratite žurnal. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala je u podne lokalne izbore koji će biti održani 24. aprila. Raspisujem izbore za odbornike Skupština gradova i Skupština opština za 24. april ove godine, za kada su raspisani parlamentarni izbori i kada će biti raspisani i pokrajinski izbori, rekla je Maja Gojković i poželjela učesnicima fair kampanju. Svim učesnicima ovih izbora želim zaista fair i poštenu kampanju za koju će se sami postarati i moj apel je svima da kampanja bude pozitivna, jer svi oni koji budu na svim nivoima vlasti, naravno i u lokalnim samoupravama, zadobili poverenje građana Srbije, moraju da imaju na umu da odluke koje će donositi donose isključivo u interesu svojih sugrađana. Lokalni izbori, kako je rekla Gojkovićeva, neće biti održani u 14 lokalnih samouprava u kojima mandat vlastima nije istekao, odnosno odluka o raspisivanju izbora ne važi za opštine u kojima su održani vanredni lokalni izbori u periodu od 2013. do 2015. godine. Poslednji lokalni izbori održani su 6. maja 2012. Republički hidrometeorološki zavod je izdao upozorenje da Srbiju u ponedeljak očekuje obilna kiša, naročito na jugu i na jugoistoku zemlje. U upozorenju se navodi da se obilne padavine očekuju u centralnim, južnim i istočnim krajevima od 20 do 40 mm, a na jugu i jugoistoku ponegde i više. Kako najavljeno upozorenje dočekuju vodoprivredno preduzeće Južni Banat i imali razloga za zabrinutost u Vršcu, pitali smo nadležne. Iako je upozorenje Hidrometeorološkog zavoda razlog što su gotovo sva vodoprivredna preduzeća u zemlji u stanju pripravnosti kako ne bi došlo do problema koji se mogu sprečiti aktivnim merama odbrane od mogućih poplava, u Vršcu, kako nam je rečeno, nema mesta panici. Prognozirane količine na ovoj teritoriji su negde oko 40 mm. To su količine koje ne bi trebale, odnosno ne da ne bi trebali, nego sigurno ne predstavljaju nikakav problem. Svi, kažem još jednom, svi vodoprivredni objekti su u funkcionalnom stanju i stanovništvo nema nikakav razlog za bilo koju vrstu zabrinutosti. Dobro je što proteklih godina smo naišli na veliko razumevanje i odaziv i opštine Vršac, Alibunar i Plandište na udruživanju sredstava na uređenju kanalske mreže. Tako da se kanalska mreža i crpne stanice na našoj teritoriji nalaze u daleko boljem stanju, što znači da su spremni da prihvate sve viškove voda i evakuišu do osnovnih recipijenata, uglavnom je to kanal DTD. A što se tiče samog grada, desila se jedna odlična stvar. Ja sam zadovoljan posebno zbog toga, pošto smo uspeli sa opštinom Vršaca preko javnog preduzeća Varoš, uspeli smo da uradimo nešto što je vrlo slično našem ugovoru sa vodama Vojvodine, a to je ugovor o redovnom održavanju. Međutim, iskustva sa poplavama iz 2014. godine, koje nisu zaobišle ni Vršac, jasna su poruka da je pored redovnog održavanja kanalske mreže potrebno što pre rešiti problem gradske atmosferske kanalizacije. Urađen je idejni projekat kišne kanalizacije za grad Vršac, što znači da mi sve svoje radove koje izvodimo na teritoriji opštine Vršac uklapamo u trase buduće trase kanalske mreže, a koja odgovara idejnom projektu uređenja kišne kanalizacije grada Vršca. Nisu samo obilne padavine razlog poplava u Vršcu 2014. godine. Veliki deo krivice leži i u odnosu zajednice prema postojećim kanalima i drugim komunalnim rešenjima za odvođenje voda. A nova rešenja iziskuju vreme i milionske iznose, koja će, kada se dese, sačuvati mnogo, od imovine grada do imovine svakog pojedinca. Od subote na plantažama vršačkih vinograda radi se na orezivanju lukova. Trenutno je angažovano nešto više od 100 radnika, a uskoro bi taj broj trebalo da se poveća na 240. Kaže Vladimir Solarević, predsjednik Saveta za poljoprivredu i vinogradarstvo Srpske napredne stranke, koja se založila za nastavak poslova. Kao što je prethodne nedelje najavljeno, na plantažama vršačkih vinograda počelo se sa orezivanjem lukova. Kiša je juče prekinula radnike, ali već danas oni su ponovo ušli na parcele. Trenutno smo angažili oko 120 ljudi, to su ljudi dole sa juga Srbije, okolina Leskovca, okolina Kraljeva. U narednom periodu će svakako biti prijema novih radnika. Naši tehnolozi kontaktiraju sa ljudima, sa grupovođama i očekujemo ovih dana da će ovaj broj radnika da se udvostruči. Trebalo bi da bude oko 240, mi smo napravili ugovore na 240 ljudi i znači bit će pozvani ti ljudi. Nadam se, znate kako malo smo izgubili sad taj kontinuitet. Evo sad već mart mesec je, rezidba dosta kasni. Vrlo je važno što se krenulo sa rezidbom i su visoke temperature isprovocirale kretanje vegetacije, tako da će poslovi morati da se rade ubrzano da bi se završili u optimalnim rokovima. Svi znamo da je ovo vinogorje koje je, što se kaže, najveće u državi Republici Srbiji i kao tako smatram da ljudi koji su se angažovali, znači ministar Selaković prvenstveno i ljudi iz vlade, neće dozvoliti da ovo vinogorje propadne. Solarević kaže da neće stati na rezidbi, nego će se nastaviti sa poslovima u vinogradima u skladu sa potrebnom agrotehnikom. Neće se samo stati na rezidbi, znači posle toga će se obavljati i druge agrotehničke, odnosno ampelotehničke mere koje slede nakon rezidbe. To su vezivanje lukova, odnosno zelene operacije i operacije mehanizovane. Vršački vinogradi u rodu imaju 1134 hektara i na njima ima dosta posla. Ranijih godina ovdje je radilo nekoliko stotina sezonskih radnika kako bi posao bio završen na vreme. Ovo je vreme kada lekari imaju dosta posla. Sledi redovan izveštaj službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Vršac. Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Vršac u posljednjih nedelju dana imala je dosta posla, ali je povećan broj intervencija. Samo tokom vikenda bilo ih je više od 80 i ponovo najčešće kod hroničnih pacijenata. Dominirale su hipertenzije. Znači, ljudi sa povišenim pritiskom su imali tegobe, zatim povrede je bilo dosta. Ali sad, zbog čega popušta koncentracija ljudi moguće zbog ovih vremenskih promjena. Bilo je dosta viroza, znači virusnih infekcija sa povišenom temperaturom. Bilo je nešto psihički uznemirenih pacijenata. Bilo je čak 5, što da kažem, šlogova, znači baš dosta je bilo tih cerebrovaskularnih problema. Hronični bolesnici treba da obrate pažnju na promjene vremena i redovno uzimaju propisanu terapiju, a hitnu pomoć mogu pozvati u bilo koje doba radi konsultacije u vezi upotrebe leka ili iznenadnih tegoba. Svima se preporučuje da sa pojavom lepšeg vremena više paze i na kapljične infekcije kojima se širi prehlada. Što je zanimljivo, za kapljične infekcije ne prenose se one samo tim direktnim da neko kije ili kašlje na vas, nego se prenose prljavim rukama. Znači sve one predmete koje neko ko je oboleo od neke viroze dodiruje, ako ih mi diramo, ne peremo ruke, možemo ovako preko sluzokože, usta ili nosa da prenesemo infekciju. Tako da, znači, higijena i kako već jeste bolestan, tu ostaje mirovanje, visoka temperatura, da se prvo uzmu lekovi za temperaturu, da se rashlađuju hladni oblozi, dosta tečnosti. Biometeorološke prilike narednih dana mogu doprineti smanjenju tegoba kod većini hronično obolelih. Ipak, oprez se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i naročito osobama sa psihičkim smetnjama. Kod meteoropata je moguće smanjenje radnih sposobnosti, a povećana pažnja u saobraćaju preporučuje se svima. Koliko grip može da bude opasan, govore podaci koji kažu da je taj virus ubio više ljudi nego HIV. Najveći problem kod virusa je što odgovarajuća terapija ne postoji, a najvažnije je, prema rečima zdravstvenih radnika, da se uzdržimo od fizičkih aktivnosti i na taj način damo šansu organizmu da se izbori sa virusom. U Vršcu za sada nema opasnosti od epidemije. Sezona gripa polako počinje, ali u Vršačkom domu zdravlja to se ne primećuje, jer, kažu lekari, oboleli gotovo i da nema, a javljaju se samo sporadični slučajevi. U domu zdravlja nadaju se da će tako i ostati i navode da je ovakva situacija rezultat još jedne uspešno sprovedene vakcinacije protiv gripa u oktobru i novembru. Potrošene su sve količine koje je Dom zdravlja dobio, oko 1800 doza, ali je vakcinacija i sada moguća. Ako neko dođe sada sa vakcinom, nećemo ga vratiti, dobit će vakcinu, međutim treba jedno mjesec dana da se razviju antitela, i što znači ne možemo biti baš 100% sigurni da će to biti adekvatna zaštita, s obzirom da smo na pragu epidemije. Mada kažem, daj Bože da to ostane samo na sporadičnim nekim slučajevima, da do epidemije ni ne dođe. S druge strane, u posljednje vreme ljudi sve ređe posećuju lekare, pogotovo radno aktivno stanovništvo koje prehlada i stanja nalik gripu leči samo, što lekari ne osuđuju jer precizne terapije i nema. Lečenje podrazumeva obavezno mirovanje, uzimanje vitaminskih suplemenata i diuretika i antipiretika i analgetika kako bi se prebrodili najteži dani sa visokim temperaturama i bolovima. Kašalj je, objašnjava doktorka, normalna reakcija organizma na nadražaj izazvan virusom, ali bolest treba zaista preležati. Sluzokoža je oštećena i treba neko vreme da se ta sluzokoža oporavi, da se regeneriše, i dokle god postoji kašalj znači da još uvijek nismo potpuno prezdravili i da još uvijek nismo spremni da nastavimo normalan rad i život. Tako da treba se pričuvati sve to vreme. Tačno je da se danas brzo živi i mnogi će reći da nemaju vremena da budu bolesni, ali bez mirovanja nema ozdravljenja, pa je veoma važno da se svaka viremija dobro odleži. Idealno bi bilo kada bismo svi mogli da na tenane odbolujemo, pogotovo deca koja bi nakon prehlade i gripe trebalo još neko vreme da ostanu kod kuće, da se ne vraćaju odmah u kolektiv. Preporuka je da nakon posljednjeg dana temperature dete ostane još 7 do 10 dana kod kuće. U okviru prolećnog ciklusa koncerata muzikom do vaših srca, koju organizuju Muzička škola Josif Marinković i Gradski muzej, u utorak 8. marta sa početkom u 18 časova u velikoj sali Muzeja Konkordija koncert će održati najmlađi učenici Muzičke škole Josif Marinković. Ovogodišnji dobitnik Oskara za najbolji film Pod lupom i domaći film Vlažnost, koji je doživeo ovacije na festu, a u Berlinu je ocenjen kao retki dragulj evropske kinematografije, možete pogledati u centru Millennium 11. i 12. marta. I to 11. marta od 20 sati film Pod lupom, a 12. marta također od 20 sati domaći film Vlažnost. Za najmlađe 11. i 12. marta od 16 i 18 sati će se prikazivati trenutno aktuelan 3D animirani i sinhronizovan film Grad životinja. Ulaznice po ceni od 300 dinara mogu se kupiti u turističkoj agenciji Millennium Travel. Slede i vesti iz sporta, košarkaši Vršac Swissliona doživjeli su poraz na gostovanju Tamišu u Pančevu i posle produžetka domaćin je slavio rezultatom 93-90, čime su Vrščani ušli u opasan krug timova kojima preti ispadanje iz lige. Do kraja košarkaške lige Srbije ostalo je da se odigraju još samo 4 utakmice. U sljedećem kolu, u sredu 9. marta, Vrščani će od 18 časova u centru Millennium ugostiti direktnog rivala OKK Beograd. Vršački rukometaši Mladosti nastavili su u pobedničkom ritmu nakon zimske pauze. U prvom kolu prolećnog dela u centru Millennium izabranici Borisa Karakaša savladali su vrlo dobru ekipu Cementa iz Beočina rezultatom 33-25 i ovom pobedom se učvrstili na drugom mestu sa bodom manje od lidera Srema iz Sremske Mitrovice. A fudbalski klub Borac Sakule osvojio je Južnobanatski kup, pobedivši u gostima FK Slogu Plandište rezultatom 4-1. Iako Borac Sakule igra u Srpskoj ligi grupa Vojvodina, a Sloga Plandište u Vojvođanskoj ligi, finale Južnobanatskog kupa bilo je veoma neizvesno, a kiša je tu neizvesnost još i pojačala. Nećemo moći očekivati neki veliki kvalitet, pre svega zbog uslova, odnosno vremena koje je trenutno. Mislim da će biti dobra utakmica, tvrda utakmica, neće biti lako, a vidjet ćemo ko će da pobedi. Ali oba tima su nesumnjivo dala sve od sebe. Jako bitna utakmica, znači da li se igra finale, znači Kupa Srbije, da li je finale, da ne preterujem, finale ulice, finale, lepo igrati. Ja sam imao priliku kao igrač, znači sad je obličan da igram finale Kupa Jugoslavije, znači nismo osvojili, ali je mnogo lepo igrati finale. Znači očekujem samo momci da odrade to što smo radili, znači preko 27 treninga su za njima, znači kilometre pretrčani, znači samo tražim maksimum daju i nek pobedi bolje. a predsjednik Fudbalskog saveza područja Pančevo je očekivao kvalitetan fudbal. Može se reći da su se klubovi koji su učestvovali u takmičenju kupa na nivou područja korektno ponašali, da je nivo kvaliteta fudbala na nivou područja, s tim što se danas očekuje da to bude i iznad, jer su pobedni, u stvari finalisti ekipe koje su u višem rangu takmičenja. Tokom cele utakmice igrači su se mučili da kontrolišu loptu jer je teren bio izuzetno klizav, a kako to često biva na kišnim utakmicama, palo je puno golova. Za domaćine jedini gol je dao Ivan Savkov, dok je za goste Marko Milovac postigao 2 gola, a Milan Trojanović i Filip Ilisić po 1. Ovom pobedom Borac Sakule se kvalifikovao za učešće u Kupu Vojvodine, gde ga čekaju i veći izazovi. A onda se uključuju i klubovi koji su iznad ovog nivoa takmičenja, tako da se očekuje i učešće ovih kvalitetnih ekipa. Međutim, zavisno od toga koliko klubovi budu zainteresovani i od spremnosti samih ekipa i sportske sreće, od toga zavisi i dalji plasman naših pobednika područja. U nedelju fudbaleri Sloge svoju prvu utakmicu prolećnog dela prvenstva igraće u gostima sa Poletom iz Izbišta, a Borac će na svom terenu dočekati Cement iz Beočina. Slede i servisne informacije. Sutra od 9 do 13 sati bez struje će u Pavlišu ostati ulica Strahinje Stefanovića od broja 90 do 112 i od 105 do 121. Neznanog junaka od Strahinje Stefanovića do Vojvođanske i Vojvođanska od Neznanog junaka do kraja ulice. U isto vreme, od 9 do 13 sati u opštini Plandište bez struje će ostati naseljena mesta Hajdučica, Stari Lec i Dužine. Prekid u napajanju električnom energijom usledeće zbog redovnog održavanja i nadogradnje elektroenergetskih postrojenja. A utorak tokom većeg dela dana, pretežno sunčano vreme, samo se tokom jutra ponegde na jugu i istoku zemlje očekuje slaba kiša, dok se na zapadu Srbije krajem dana očekuje novo oblačenje sa kišom. U Vršcu sutra uglavnom vedro, ali uz moguće povremene kratkotrajne pljuskove. Temperature će se kretati od 4 do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste žurnal. Hvala na pažnji i prijatno.